U Niš je stigao Deda Mraz, a tek je oktobar. Ne, nije u pitanju novogodišnja beogradska rasveta. U pitanju je odbrana zakona o slobodnom pristupu informacijama. O slobodi i još po nečem važnom, razgovaramo sa zamjenikom programskog direktora CRTE, Pavlom Dimitrijevićem. Dobar dan, gospodine Dimitrijević. Dobar dan. CRTE je pokrenula zajedno sa još mnogo nevladinih organizacija akciju Srbija do informacija, pa možemo na početku da objasnimo o čemu se zapravo radi. Pa radi se upravo o tome, zato što sloboda je nešto najvažnije što imamo u 21. veku i upravo zbog toga su informacije važne. Pravo na slobodan pristup informacijama od javnog značaja predstavlja zapravo temelj demokratije. Kada je temelj uzdrman, onda nekako treba da se ljudi organizuju i urade nešto kako bi odbranili ključne vrednosti koje čine ovo društvo. Zbog toga je CRTA zajedno sa mnogim drugim organizacijama pokrenula kampanju Srbija do informacija i cilj nam je upravo da s jedne strane informišemo građane šta je to pravo na slobodan pristup informacijama od javnog značaja, a sa druge strane da ukažemo i pokažemo da najavljene izmene zakona o slobodnom pristupu informacijama ne treba da budu usvojene, da ne treba zakon da se menja na način kako to vlast sada predlaže, kako zamišlja, a zamišlja tako da se pravo na slobodan pristup svim građanima zapravo suzi i oteža. To znači da ćemo mnogo teže da dolazimo do informacija. Da, rekli ste da su uzrmani temelji demokratije. Da li se misli na ove izmene i dopune zakona i možemo da objasnimo u stvari koje su te izmene najviše pogađaju samo u slobodu pristupu informacijama? Radi se o... Tako je. Dosta su problematične dve stvari. Prva stvar je ko uopšte ima pravo da daje informaciju javnog značaja. Prema onim promjenama koje se sada predlažu, najveći državni sistemi, najveća javna preduzeća koja su okarakterisana kao društva kapitala, kao što su koridori Srbije, odnosno putevi Srbije, kao što su železnice i mnogi drugi, distribucija, tako je. Dakle, oni će biti izuzeti iz zakona. To znači da neće biti moguće dobiti informacije od javnog značaja putem zahteva od tih preduzeća, osim onih informacija koje oni inače objavljaju. Dakle, ugovori, aneksi i sve ostalo. A zašto je važno dobijemo te informacije? Pa važno je iz prostog razloga zato što je to, da kažem, osnovno demokratsko pravo. Dakle, da znamo prosto kako rade u našem interesu i za naš račun, kako se troše novac. Samo da podsjetim građane da ti najveći sistemi su, dakle, najveći potrošači budžeta koji mi punimo kao građani. Da država svojim obveznicima garantuje za sve troškove i za sve minuse koje najveće javna preduzeća naprave. Tako da mi zapravo ovim izmenama i dopunama dolazimo u situaciju da najveći sistemi ostanu van domašaja zakona. A šta mislite da žele da sakriju time? Zašto njima nije u interesu da sve bude transparentno? Pa, znate kako, da li je sad u interesu da sve bude transparentno ili ne, mislim da tu nije uopšte u pitanju sve. Bitno je onaj mali deo koji ne treba da se vidi i da se taj put do dolaženja informacija jednostavno saseče. Jer mi smo sada u ovoj našoj demokratiji, kakva god da je, ipak imali određenu grupu građana, novinara, organizacija, aktivista, kako god da ih nazovemo, koji su jednostavno nije ih mrzelo i išli su ljudi i istraživali određene stvari i obaveštavali javnost o tome. I nije baš moglo sve da prođe. Možda je prošlo 100 stvari, milion stvari nekih zloupotreba i tako dalje, ali značajan broj je javnost saznala i to je izazvalo neku reakciju kakvu takvu. Sada, kad ovaj zakon dođe, nama će biti ruke više ili manje vezane. Ili kako ćete vi sada saznate koji je aneks tamo nekog ugovora u železnici, kako ćete znate da je ugovor uopšte postoji? A nikako. Jedino preko nekog insajdera vam neko nešto kaže, ali to što vam kaže, nećete moći da potkrepite dokazima. Tako da je ovo bukvalno omča oko vrata istraživačkom novinarstvu, organizacijama, aktivistima, ali uopšte građanima koji na kraju krajeva mogu da traže da se raspitaju oko nekih esencijalnih prava, tipa da tražu analizu vode u određenom vremenskom periodu, pijaće vode, dakle, u Užicu, Kraljevu, Nišu, nije bitno gde. Pa da onda uporede pa da vide da nas lažu, da nas ne lažu, da li je stvarno voda čista ili nije voda čista. Tako da
ima tu milion nekih stvari kojih prosto je bitno da znamo, a mogu da budu sakrivene. Na ovaj način se to bukvalno zakonski omogućava. Da, druga sporna stvar jeste da će moći da pokrenu postupak pred Upravnim sudom protiv poverenika i da se to razvuče na godinu, dve. Tako i je. Da te informacije, mislim, dobijemo posle dve godine i građani i novinari. Pa to je još jedna, da kažem, prilično besmislena stvar. Pretpostavljam da je cilj da se jednostavno oteža dobijanje informacija u smislu da jednostavno ljudi odustanu. Da onda više nikome nije stalo ko će da ide tamo na sud, da čeka, da prati šta je bilo posle šest meseci, godinu dana. Dakle, svaka institucija, javno preduzeće, opština, je dovoljno je da kaže samo neću ti dam informaciju, poverenik reaguje, a onda ta institucija opet kaže evo neću, nek sud odluči da li trebam ili ne treba. I onda je to guranje, veštačko guranje u neke sudske postupke koji mogu da traju zaista jako dugo. I to je opet, kažem, onemogućavanje, zapravo otežavanje jednog prava koji je potpuno esencijalno. Znači, to bi isto bilo kao kad bi građani vadili ličnu kartu i sad ono matične knjige i sve ostalo doneste, rešite sve u policiji i policija vam kaže, a pa ova izvod matične knjige nije dobar. Evo, ja ne dam vama ličnu kartu, vi tužite se tamo sa opštinom, sa matičarem i to sve, pa kad se ispravi, neka dođe. Dođite onda. Tako da, poprilično besmislena stvar sa stanovišta prava. Zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, naš zakon, proglašavali su jednim od najliberalnijih, najmodernijih na svetu. Pa jesmo li mi malo preterali sa demokratijom, pa sad žele da to smanje? Da, naš zakon jeste bio među apsolutno u toj kategoriji najkvalitetnijim na svetu. Ono što je bio problem i postojećeg zakona, to je dakle ta primjena. Dakle, da se svi državni organi u celom sistemu ponašaju po zakonu. Da se obezbede izvršenja, da se naplate kazne koje odredi poverenik i tako dalje. To se u praksi nije dešavalo. Vlada nikad ne odgovara na zahteve. Tako je. Znači, vlada ne obezbeđuje izvršenja, upravna inspekcija u jednom u 100 slučajeva reaguje i tako dalje. Tako da to je išlo veoma trapavo. Ali opet, zahvaljujući prilježnom radu institucije poverenika i ogromnom, da kažem, interesovanju građana, ovo pravo je zaživelo. I ogroman broj građana ga koristi, zna se za instituciju i to je jednostavno bilo u velikom zamahu. Sada ako dođu ove promene, pitanje je koliko će se ljudi uopšte prepoznati i instituciju poverenika i uopšte taj mehanizam kao nešto značajno. Ili će svako da kaže, ma daj bre, da ja rešavam svoje probleme, baš me briga više ništa radi u opštini i svi ostali. Dakle, jedan korak unazad u smislu demokratije, a korak napred ka daljem pasiviziranju građana i gašenjem između ostalog i istraživačkog novinarstva. Jedna od promjena jeste i odlazak sa funkcije poverenika Rodoljuba Šabića. Da li novi poverenik, da li očekujete da će on uopšte da se bavi svojim poslom? To je jedno od velikog pitanja koje nas čeka. Dakle, kraj godine više nije tako daleko. Do sada, makar prema našim saznanjima, nema informacija kako će taj proces sam ići. Činjenica je da su do sada, u poslednjih nekoliko godina, sva nezavisna tela dobila, da tako kažem, rukovodstvo koje je dosta amortizovano, pasivizirano i bavi se svojim poslom na jedan krajnje vrlo formalno birokratski način. Kad kažem formalno birokratski način, to opet kažem, znači rade 90% svoj posao, a onih 10% gde su osetljiva društvena pitanja, za to se ili ne zna ili se jednostavno zaobiđe. I tu je ono gde mi gubimo tu oštricu nezavisnih institucija. Dakle, da li su nezavisna institucija zapravo regulatorna tela koja treba da ukazuju kada je ne samo kršenje nekog zakona ili propisa, nego na anomaliju u sistemu, na nešto što nije u redu, na nešto što kao društvo treba da ispravimo, naravno u okviru svog mandata. Da, apsolutno, to je njihov zadatak. Mi sa ovim promenama i kod Agencije za borbu protiv korupcije o REM-u da i ne govorimo, mi smo to jednostavno i izgubili u potpunosti. Tako da dobili smo jedne, da kažem, potpuno formalne aparate koji se trude da rade na minimumu,
apsolutno minimumu svojih zakonskih mogućnosti. I velika bi šteta bila da se tako nešto prenese na instituciju poverenika. Sadašnji poverenik još uvek aktuelni prolazi kroz jednu tabloidnu kampanju, optužuju ga da radi za strane službe, čak i šef poslaničke grupe, je li to opomena sledećem povereniku ili bilo kome ko želi da radi svoj posao? Ko da, želi da bude nezavisan? To je svakako neki trend koji traje već jako dugo, samo se prilike i povodi menjaju, ali napadi su poprilično konstantni i mislim da je to opomena zapravo svima koji misle drugačije i koji su i deo aparata, ali uopšte, dakle, žive u Srbiji i ukazuju na neke stvari koje nisu dobre. Mi smo ovde došli kao društvo u jednu vrlo opasnu situaciju, a to je da bilo ko je dobronameran i ko želi nešto da promeni i kaže, ljudi, ovo nije u redu, idemo pogrešnim putom, krši se zakon, on se proglašava za neprijatelje. I to je ono, bukvalno, kao kad vam neki dobar prijatelj kaže, nemoj to da radiš, stradaćeš, a ti se naljutiš na njega i kažeš, pa ti si budala, ti mene mrziš. A on je u stvari samo hteo da te opomene, jer ćeš fakat stradati. Tako da, i stalno se vrtimo u toj istoj matrici, da svako ko ukazuje i upozorava na neke negativne i loše stvari, bude proglašavan za neprijatelja, budu izmišljene raznorazne afere, smeštanja, tabloidi i sve ostalo. Kažemo da se, eto, kažete da se gase nezavisne institucije, jedni kukaju, Evropska unija ćuti, a šta rade tu građani? Protestuju na društvenim mrežama. Pa građani negde mislim da traže način kako da se izraze i šta da rade. S jedne strane ophrveni nekim redovnim životom, egzistencijalnim pitanjima koje sve nas ukupno muče, ali mislim da u ljudima apsolutno postoji neko nezadovoljstvo i želja za nekom promenom, a ljudi jednostavno ne znaju šta da rade. I to je to, znači kako ja da izrazim neku želju za promenom, ukoliko jednostavno ne vidim da do te promene u ovim okolnostima društvenim može da dođe. I tu su negde uloga posebno i našeg sektora, da kažemo ljudi, evo, ovo nije u redu, ovako se krši zakon, na ovaj način možemo da obezbedimo da se zakon poštuje, na ovaj način možemo da obezbedimo da se prava poštuju. Hajde da podržimo ovo rešenje. Tako da mislim da i u narednom periodu, pored ovih stavova da se nešto ne usvoji, da se neko pravo odbrani, ulazimo i u fazu i toga da treba da zagovaramo za određena prava, određene slobode i da ta rešenja prosto guramo. Tu je pitanje šta je starije, kokoška ili jaje? Da li su građani pasivni zato što vide da ništa ne mogu da promene ili nema promena zato što su građani pasivni? To je definitivno šta je starija kokoška ili jaje, mada sam negde pročitao da je kokoška ipak starija, znači i mislim da je to definitivno presuđeno, ali uvek je izgovor vlasti taj da eto građani nešto neće. Dakle i ovde se mnogo zloupotrebljava upravo ta priča da eto kao šta će nam javne rasprave, šta će nam javne debate ili razgovore o bilo čemu, pa eto, kad smo organizovali prošle godine javnu raspravu o budžetu, došlo je troje ljudi. Znači, ljude to ne zanima, znači ne treba postoji neko pravo. To što ljudi neko pravo koje je u demokratskim društvima utemeljeno ne koriste, to nije razlog da se to pravo ukine. Dakle, naprotiv, treba upravo da se radi ka tome da građani shvate i prihvate svoja prava i da ih više koriste, a ne da, eto, zato što su građani nezainteresovani, zbog toga se ta prava seku. Ako hoćemo da budemo razvijena demokratija, ako hoćemo da budemo istočna despotija, onda tako treba da se prozovemo i da onda više ne idemo ni ka Europskoj uniji i svemu ostalom. O demokratiji i istočnoj despotiji sada je punoletstvo 5. oktobra. Kako bi se osvrnuli na taj događaj i povezali ga sa ovim što nam se dešava i u okviru ovog zakona i u okviru cele društveno-političke situacije? Da, pa evo kad pogledamo godinama unazad, onako kao da ta slika sećanja na 5. oktobar neko bledi. Dakle, bilo je vreme neke velike nade i vere da će se mnoge stvari promeniti, da se i neki taj aktivizam i vera u bolje prosto isplati i onda mislim da se ljudi osjećaju kao onako fudbaler u finalu Lige šampiona propušta neku ogromnu šansu, bude prečka kao na Mijetovićeva prečka na svetskom prvenstvu
I ono jednom kao izduvani balon, sad kao katastrofa, posle toga više ne možemo da igramo. Znači ono, paralisani smo i ne možemo od toga da se oporavimo uopšte. E, otprilike je takav i moj lični osjećaj kad se sećam, dakle, na taj period. Znači, imali smo jednu kolosalnu šansu da napravimo nešto i sa društvom i sa sistemom, sa celom zemljom. Tu je bila negde pukla neka prečka i sad smo tu negde ni na nebu ni na zemlji, mučimo se sa starim mukama koje su se još više produbile, došle su i neke nove, tako da smo onako na više strana razbijeni. Da, kad smo već kod fudbala i sporta, da li vi se bavite i monitoringom, vaša organizacija? Da li nam treba neki društveno-politički VAR koji bi snimao ko je šta obećao, ko je šta rekao, ko šta nije ispunio u ovom društvu, jer nema odgovornosti? Da, istinom, jer se već dugo, dugo bavi time i laž negde postaje sve jeftinija roba, jer se prosto toliko laže, a toliko malo odgovornosti ima. Još kad to ukrstimo sa mapom preletača i vidimo da bukvalno ima 8 ili 9 opština gde vladajuća stranka na nacionalnom nivou nije vladajuća i na lokalnom nivou, onda to onako upotpunjuje jednu sliku popriličnog političkog besmisla u kome živimo i da li je moguće da se zapravo ponovo vraćamo u neku vrstu jednopartijskog sistema koji usput bude rečeno ne košta zapravo ništa, osim što košta sve nas. Dakle, svi se sa tim slažu, a zaista nikome nije dobro. I moram da kažem, mi smo obišli do sada 6 gradova i opštine u Srbiji kroz kampanju Srbija do informacija. Ja nisam sreo nijednog čovjeka koji je zadovoljan. Znači, svi imaju neke probleme, svi imaju nešto teško. Dakle, svuda smo pričali najmanje sa 100-150 ljudi. Dakle, niko nije zadovoljan. I sad zamislite toliku zemlju gde je ogromna većina očigledno nezadovoljnih. A opet, delo da je sve u redu. U svim ovim akcijama uveli ste Deda Mraza od koga se traži informacije umjesto od države. Pa kakav je vaš utisak, da li građani više veruju Deda Mrazu nego državi? Pa moj utisak da počinju da veruju sve više Deda Mrazu, zato što je Deda Mraz personifikacija nekog sa strane neke sile koja se iznenada pojavljuje i rešava stvar i očigledno neka prava samo ta sila može da obezbedi. I dakle, eto, ako prođe ovaj zakon, te izmene zakona koje se spremaju, ako hoćete informaciju javnog značaja, šta rade železnice, koje su sve silni ugovori, molim lepo, stvarno pišite Deda Mrazu kao novinarska kuća, možda vam i kaže, jer prosto druge nema. A mi ovako već odavno živimo u nekoj vrsti reality showa, pa ako Nova godina već stiže sredinom septembra, onda redi da i Deda Mraz dođe u oktobru. Ako ne uspe Deda Mraz, koga ćete zvati sledećeg? Pa ne znam da li će biti Božić Bata ili možda Uskršnji Zeka, ali u svakom slučaju imamo mi dosta inspiracije i u kreativnom timu, ali i u našoj Srbiji da nekako preokrenemo situaciju. Šalu na stranu, mislim da građani moraju i trebaju još ozbiljnije da shvate svoja prava i obaveze koje imaju u ovoj zemlji i ko hoće prosto da živi u Srbiji, mora malo da pogleda oko sebe i da vidi šta može da uradi. Sve ono što prolazi bez reakcije ljudi i što ljudi ne interesuje, bit će počišćeno u smislu prava i onda ćemo se pitati otkud sam se ja probudio u nekom svetu u kojem nema nikakva prava. Pa to niko nije primetio, desilo se i to je to. Hvala vam, gospodine Dimitrijević. Hvala vama. Bila ovo emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.